Hvala na dobrodošlici, hvala to što ste nas pozvali. Mnogo se nismo želeli nastupa. Ja prvo moram da izrazim oduševljenje što posle ove velike pauze imali smo tri nastupa na sajtu, tako nešto. I svaki je bio... Vaš veliki kontrast, svaki je bio wow. I svaki je bio pod kišom. E, pa da, bravo. I sada ovo veče je toliko lepo i zbog toga što nema kiše, što je mnogo lepo nego kod vas. Mi smo napravili comeback onako 2019. To je odjeknulo i onda su ljudi krenuli da zovu, baš je bilo puno zakazanje festivala za celu 2020. Čak smo nove pesme napravili. Ne, bilo da napravimo ove turneju po tom pitanju i onda naš to je sve presečeno. Sigurno u regionu ozbiljnije, jedno 20-25 koncert otkazano. Ali opet, life goes on, pišemo glavu, idemo ovako. Učili smo nove veštine, to je to. Mi smo ove, tu se zakljeno u Sokovi, koordinaciju što je raspisala ono što je pozvani fond za kulturno davanje. Ja bi ovaj posavetao sve mlade bendove, zato što mi znamo puno ljudi, mladih muzičara koji su onako, ajde probam. Zapravo dobili su neke sredstva koje moraju da se iskoriste za stvaranje muzike, snimanje albuma ili neke druge tako kreativne kulturne projekte. To su opet malo urbanija kultura, što je jako lepo. Mada se nekoj dosta i jazz i sve što je, da kažemo, folklor, etno projekte. Tako da pozavetujem sve bendove da naredne godine probaju ponovno apliciraju, jer mi ćemo zbog toga što smo iz Zancije pustili aplikaciju da smo ovog sad imamo rok da moramo da izdam album. Što je super. I kada će to biti? Na rok i godinu dana od ovog trenutka. Šta je godinu dana? Ništa. Mi smo ovim mesecima kad je bila blokada, kad je smelo da se izlazi nešto naravno iz poradiću, pravi neke probe, ali zbog toga što svi imamo već porodice i koji su super mala deca i mogu da se traži svoju paziju. Ne možemo baš uvijek da pokrenuti sporedovi sa probama, a i lepo što kad se nađemo, jako smo produktivni i mnogo lako nastavimo neke ove pesme. Kao inače. Tako da kad prođe ovo leto, kad se budemo vratiti da se odmira, pa i su ozbiljno, nešto da počnem pišem neku knjigu kako da se završi taj album i da ne znam ovo. Uđemo u studiju na mene i snimimo sve što je napravljeno do sada. Mi smo posljednji put, verujem, ali baš bili pre 21 godina. Bila je 2000. godina, Anemo na turneja po afirmaciji mladih da izađu i da glasaju. Znaš na crtu i tad smo pošto na gradskom trgu. To je nama bilo generalno. Ta turneja, mi smo tek nastali kao band, imali smo dva neka koncerta, neka spotali kao gej momci, devojke, učite na turneju. Dobit ćemo sve grade u Srbiji, svi ćete sa najvećim bandom Batana. Mi smo ih čudno gledali kao, kada ovaj stav bolci, da ne vidiću nam. Tako da, nažalost, poslije tog turnira tu smo bili razlog stanja nekog članova isto problem na služenju fest, onda smo opet razgovarali da 2020 se vidimo, prvo zapravimo se prvo što